Poštovani gledalci, u narednim minutama razgovarat ćemo o jednoj veoma interesantnoj temi, o tome kako je došlo do povezivanja dvaju privreda, privreda našeg kraja koji podrazumijeva čitavu regiju koju se nalazimo, dakle i Gradišku, Srbac i Laktaša i uopšte Republiku Srpsku sa moćnom privredom Rusije, konkretnije Moskve, koja je sama po sebi megalopolis i regija koju pokriva tamošnja privredna komora je zaista velika. A da bi to bilo sve moguće, bilo je potrebno da se osnuje društvo kroz koje će se ta saradnja i osnovati. Sa nama je predsjednik ovoga društva, gospodin Branko Savanović iz Srpca. Pa želim dobar dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan, Nebojša, vama i dobar dan svim gledaocima radio televizije Gradiška. Zarad preciznosti, ja sam rekao društvo, vi ćete reći tačno kako se zove. Pa nije društvo, to je centar za izučavanje ruskog jezika, običaja, tradicije i kulture, koji je osnovan pri Narodnoj biblioteci u Srpcu i potpisan je sporazum između TGTU, to je Tambovski gospodarstveni, odnosno da ne pričamo na ruskom, to je Tambovski državni tehnički univerzitet i Narodna biblioteka su sklopili sporazum o otvaranju jednog centra pri Narodnoj biblioteci. Koji su bili prvi koraci po potpisivanju tog sporazuma? Pa mi prije osnivanja ovog centra već duži niz godina imamo jednu jako uspješnu saradnju, prvenstveno sa ambasadom Ruske federacije. Ta saradnja je počela još za vrijeme dok je ambasador u Bosni i Hercegovini bio gospodin Aleksandar Bocan-Harčenko, nastavila se za vrijeme gospodina Ivancova i do sadašnjih dana. Ta saradnja se produbivala, imali smo nekih zajedničkih projekata, zajedničkih manifestacija, dolazili su iz ambasade, ambasador, zamjenik ambasadora, ataše za kulturu, dvoje ljudi koji su bili zaduženi za razvoj privredne saradnje i tako je to polako raslo i došlo je do toga da otvorimo jedan centar, inače na prostoru Balkana. Ima 13 ovakvih centara i ja malo neskromno mogu da kažem da je naš centar koji se nalazi u Srpcu, zahvaljujući prvenstveno našim prijateljima koje ste spomenuli iz Moskve i Ruskoj humanitarnoj misiji za Balkan, najveći i najopremljeniji od svih tih 13 centara. Kao posljedica vaših aktivnosti koje ste preduzeli, došlo je do bratimljenja pojedinih gradova tako u Republici Srpskoj, a u planu su još neka, ali koja je ova trenutna situacija stavila na čekanje. Jeste, mi imamo bratimljenje Srpca sa jednim gradom u Tambovskoj oblasti, sa Moršanskom, i imamo bratimljenje Dervente sa Mičurinskom. Bilo je u planu je bilo da se povezuje i Gradiška. I ovim putem mogu da kažem da mi smo bili ovdje ljudi iz Privredne komore koji su dolazili dva puta u Republiku Srpsku, bili su gosti i u Gradišci, bili su gosti kod načelnika gospodina Ađijića i oduševljeni su njegovim prijemom. Nažalost, ova situacija sada koja je izbila, koja je neprijatna za sve nas i njih, je usporila to, a prije toga je COVID učinio da stanemo sa realizacijom tog projekta. Međutim, mi se nadamo da će doći do stabilizacije i smirivanja i da ćemo nastaviti sa našim projektima. Pored bratimljenja gradova, Univerzitet u Istočnom Sarajevu je pobratimljen sa jednim univerzitetom u Rusiji i sad upravo evo završavamo bratimljenje i uvezivanje Poljoprivrednog instituta Republike Srpske sa dva instituta u Rusiji. Ja predlažem putem Zuma da sada pozovemo
jednog od vaših dobrih poslovnih partnera, saradnika iz Moskve. On se zove gospodin... Kočetov Denis Vladimirović. I po funkciji je? Gospodin Kočetov je član Privredne komore i ekspert, savjetnik u Privrednoj komori, a inače je direktor Međunarodnog centra za diplomatiju i međunarodnu saradnju. I jedan od najzaslužnijih ljudi što je uopšte došlo do svih ovih kontakata i saradnji, i čovjek koji je bio u Republici Srpskoj i, kako on kaže, voli Rusiju, ali je zaljubljen u Republiku Srpsku. Dobar dan, gospodine Kočetov, i dobrodošli u program na Radio Televiziji Gradiška. Dobri dan. Здравствуйте, рад слышать вас, видеть вас. У меня хорошие воспоминания о городе Градишка. On je veoma rad da vas i čuje i vidi, i ima jako lijepe uspomene o gradu Gradiška. Za početak, neka vaša generalna ocjena dosadašnje saradnje naše republike i privredne komore u kojoj se nalazite i uopšte okruga u kome djelujete. Načelje, kakvi ocjenjujete sotrudničestvo Republike Srpskoj i opštinskoj palati i rajona u katerom vi živite? Ja skažu больше. После первого посещения Республики Сербской. После первой посети Республики Сербской. Мне четко сложилось там понимание этого, что Республика Сербская очень недооценена. Очень недооценена. Ее часто путают с Сербией. Я скажу откровенно. Поэтому у нас с моим коллегом Бранко Савановичем появилась такая идея популяризировать республику, да, там, в России, для того, чтобы бизнесмены, студенты, школьники... Пусть я сейчас переведу. Možda. Poslije njegove prve posjete u Republici Srpskoj, on je shvatio da svo vrijeme mi smo, odnosno okrenuto se Srbiji, a on je shvatio značaj Republike Srpske, svidjela mu se Republika Srpska i zajedno sa mnom želi da unaprijedimo tu saradnju koja je moguća u mnogim pravcima. Mi rešili ispraviti tu nespravedljivost i... Mi smo rešili da ispravimo tu grešku. Dogovorilis o provedenje kulturnih, sportivnih meroprijatij. I dogovorili smo se da provodimo neke manifestacije na polju kulture, sporta i umjetnosti. U daljnjišem pobratimstvo gradov. Dalje pobratimstvo gradova. Admen studentami. Zatim razmjena studenata. Ну i, конечно, što немаловажно, это... I nešto što... То есть, создать площадку, на котором бизнесмены могут получать информацию как об одной, так и о другой стране. I na kraju da stvori se jedna, kako oni kažu, plaščatka, a to je platforma na kojoj će biznismeni i naši i njihovi moći da saznaju jedni o drugima i da im se da mogućnost međusobne saradnje. Za našu informaciju, odnosno za naše gledalce, kada govorimo o regiji koju vi predstavljate, o kojem broju stanovnika, odnosno potrošača, govorimo, nešto više o ekonomskom potencijalu? Ну, скажем так, республику. Да, я понимаю. Да, он разумеет. Мы работаем гораздо шире, чем Домодедовский округ. Это Московская область, Тульская, Воронежская, Липецкая. То есть для нас нет никаких ограничений. Липецкая, Воронежская область. Для того, чтобы объединить людей, да, там, с вашей стороны, с нашей стороны. Что мы сделали? Я могу рассказать, брат, говори.
Znači, nije se stalo samo na Moskovskom reonu, već i na Voronježskom, Tulskom, Lipickom, Tambovskom reonu, a to je, skolika je ta približiteljno ljudi? Ну, миллионов 20. То есть, отприлка, нечто еще 20 миллиона. А то и больше, да. Вот, да. Интерес большой. Когда мы начали с Бранко рассказывать, что есть Республика Сербская, потому что Бранко непосредственно принимал участие во всех и организовывал с вашей стороны встречи, видеоконференции. Мы здесь, и интерес очень высокий. Veoma visoki interes za Republiku Srpsku, za koju je veoma malo ljudi znalo. Ovo sad što je on rekao da je preko 20 miliona stanovnika, to se odnosi na ove reone koje je on spomenuo, bez Moskve. Jer sama Moskva i Podmoskovlje je preko 25 miliona stanovnika. Na moj vzgled, samo perspektivno je to turizm. To samo, čem može брать Республика Сербская и зарабатывать приличные деньги – это туризм. У вас замечательная природа, замечательные воды лечебные. Ну, все для того, чтобы поправлять здоровье. На него погляд, оно, что Република Српска, največа предност Републике Српске – туризм. Оно, что мы имаем, то су бане, то су извори mineralne i pitke vode. I on, prirodne ljepote sa kojom Republika Srpska raspolaže, a po njegovom mišljenju su neiskorištene. Sljedeće, izvolite, izvolite. Skaži, skaži. A frukte iz Republike Srpske, no, znaju mnogi. Jablake, a voće naše iz Republike Srpske, znaju svi. Posebno iz Republike Srpske. Posebno iz Republike Srpske, na primjer, jabuke su posebno poznate. Pored ovih ekonomskih mogućnosti saradnje, vi ste angažovani i u diplomatiji. Sigurno nam možete reći koje tu postoje mogućnosti, odnosno eventualne prepreke koje bi trebao savladati s obzirom da je Republika Srpska entitet u okviru Bosne i Hercegovine. Вот я могу сказать, что мы сделали за последние два года. Он может доказать, да, оно, что с мамой радовали за последние две годы. Провели в 2020 году совместно с Федерацией шахмат Московской области товарищеский матч. Провели мы, например, шаховский матч между Московской области, Московского шаховского союза и Шаховского союза Республики Сербской. Провели литературный да, одну книжевную вечер, которую мы имели посвящено Дану Победы. Да, потом 200-летию. Да, 200 година от рождения Достоевского. Достоевского. Да. Значит, у нас обмен студенческий, пока только видео, но мы предполагаем, что в ближайшее время уже к нам приедут студенты из Республики Сербской, и наши поедут к вам. Уже есть договоренности? Да, мы već имамо neke договоре, и имали смо размену студената, veoma malu за početak, надамо се много većим обиму размене студената. За сада исто овако радимо putem video linka. Studenti međusobno komuniciraju. Evo, upravo sada završava se jedan projekat gdje će biti predavanja naših profesora njihovim studentima i njihovih profesora našim studentima. Gospodin Kočetov, kada možemo da vas ponovo očekujemo u Republici Srpskoj? Znamo da je sad situacija mnogo komplikovanija zbog svega onog što se dešava u Ukrajini. Nadamo se da ćete nam biti, kao i do sada, rado viđen gost. Сейчас больше возможностей пригласить вас к
нам, чем нам поехать. Как только... Веча могучность, да они зову нас, да дочим у нима, него... Я жду, не дождусь того момента, как только... Он едва чекает тай момент, когда че... Легче передвигаться, да, к вам. Как че мочи да се кречу нама. Я влюбился в вашу страну. Он се залюбил в нашу землю. Потому что, понимаете, кроме красоты природы, есть за то, что красота лепоте природы, есть лепота... красота души местных людей. Это... Лепота души наших становничества. Мало тяжко превести то. Это самое главное. То je, po njemu je to glavno, a to je ta naša neka specifična gostoprimljivost, gostoljubivost koja odlikuje Srbe. Gospodine Četov, hvala vam najljepše na ovom uključenju naš program. Nadamo se da ćemo vas uskoro vidjeti i da vam poželimo sve najbolje u novoj godini. Спасибо большое. Hvala velika. Od mene tože najlepše poželanje. I on nama najbolje želje. Ja mečtaju o tom, чтобы i on mašta o tom. Naši narodi stali ešte bliže. I on mašta o tom, da naši narodi postanu još bliži. Stajanni obmen впечатлениями, культурой. Ku kulturi. Чтобы, скажем, мы все-таки довели ту мечту, да мы доведемо ту машту. Прямые рейсы из Банилуки в Москву. Ага, первым, да доведемо то, первым, една шала, первым летом из Банилуки за Москву. Спасибо, господин Кочетов. Eto, dakle, bio je to gospodin Kočetov Denis Vladimirović, koji nam je predočio mogućnosti koje stoje u slučaju ostvarivanja saradnje između Republike Srpske i Rusije, čemu se naravno možemo iskreno nadati i jer se radi o iskrenim prijateljima. Gospodine Sevanoviću, evo nekom završetku ovog našeg razgovora da rezimiramo kako ocjenjujete dosadašnje aktivnosti, njihovu uspješnost. Vjerojatno uvijek može više, ali imamo i vreme pred nama koje će donijeti sigurno brojne aktivnosti. Pa mi smo imali veliki broj aktivnosti. Jedna od većih je bilo organizovanje šahovskog meča koji je pod nazivom Bratski meč Rusija-Republika Srpska, kog smo realizovali prošle godine. Zatim, povodom dana pobjede imali smo različitih 4 ili 5 manifestacija i u narednom periodu planiramo da osnovimo ovdje jedno preduzeće koje će se baviti isključivo povezivanjem naših privrednika. Do sad smo sve radili na polju kulture, sporta, umjetnosti, a sada želimo da pokušamo da otvorimo rusko tržište koje je inače ogromno, koje je veliko, koje je nezastitno za sve zainteresovane privrednike iz Republike Srpske, tako da će imati mogućnost da preko preduzeća koje će biti ovdje Miričovitog preduzeća i preko privredne komore u Moskvi ostvari saradnju. Mogu da vas pitati za rezultat tog meča? Bilo bi iznenađenje ako da smo uspjeli da pobjedimo ili je bio... Nećemo rezultat. Dobro, zaočekivate da nije baš bio rezultat, pa vi znate gdje je Rusija u šahu, kakvi su njihovi uspjesi do sada. Ovo je bio ipak prijateljski meč i nije bio stavljen akcent na rezultat. I još jedna mala crtica prije što vas pozdravim, da malo našim gledalcima približimo. Evo, pominjali ste Mičurinsk, koji je ovdje izuzio Mičurina, po kome je dobio ime, nepoznat. Koliko taj gradić ima stanovnika, odnosno regija? To se radi o jednoj Tambovskoj regiji. Glavni grad te regije je Tambov, a regija ima negdje oko 2-2,5 miliona stanovnika. Centar Tambov je grad od negdje od 800 do milijon 100. Samo?
Da, da, da. Dobro, htio sam samo da podsjetimo našim gledalcima o red veličina. Gospodin Samanić, hvala vam mnogo za sav posao koji radite i za dobrobit i našeg naroda i Republike Srpske. Hvala i vama, hvala vam što ste me ugostili u ovom vašem prekrasnom studiju i nadam se da ćemo nastaviti saradnju i u budući. Eto, poštovani gledalci, bio je to razgovor sa gospodinom Brankom Savanovićem, pričao smo o temu srpsko-ruskih odnosa u svim mogućim dimenzijama koje, eto, kao što ste čuli i razgovora s njim i s našim sagovornikom iz Moskve, su u stalnom usponu. Hvala što je na vašoj pažnji.